Prelazimo na temu dana. U danu uživo ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović i šef misije Evropske unije Sam Fabrici danas su se saglasili da izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije u procesu pristupanja Evropskoj uniji pokazuje dobre rezultate i dodali da Srbija treba da nastavi svoj evropski put. Joksimović je u vladi Srbije ocenila da je izveštaj izbalansiran, odmeren i dobar za Srbiju, jer ni za jednu oblast nije ocenjeno da je bilo nazadovanja. Šta je Srbija do sada učinila u procesu pridruživanja i koji su zadaci pred njom, o tome razgovaram sa Natašom Dragojlović iz Nacionalnog konventa. Dobar dan i dobrodošli u Dan uživo. Dobar dan, hvala na prilici. Čuli smo dve ocene. Sam Fabrici, predstavnik Evropske unije, kaže ovaj izveštaj je ohrabrenje da zemlja nastavi odlučnije na tom evropskom putu, a s druge strane čujemo Jadranku Joksimović, izveštaj izbalansiran, odmeren, dobar za Srbiju, ne nazadujemo ni u jednoj oblasti, zbog toga treba da budemo zadovoljni. To su dve ocene, dvoje zvaničnika, a moje pitanje za vas na početku ovog razgovora jeste da li je to što vidimo u izveštaju ono što građani vide u svakodnevnom životu? Da, to je pravo pitanje i to jeste suština. Dakle, to su dva pogleda na realnost u kojoj se trenutno Srbija nalazi na svom putu evropskih integracija, tako da je ministarka dala svoju ocenu iz ugla vlade, iz onoga kako ona vidi šta su rezultati napora vlade da ispune kriterijume koje je Evropska unija postavila. Sa druge strane, ambasador Fabrici govori iz ugla Evropske unije, odnosno Evropske komisije, koja je dala svoju ocenu napretka. Nama je ovaj izveštaj zaista nedostajao u prethodnih 14 meseci i nekako nam se činilo da svi nagađamo da li se u nekoj oblasti istinski događaju reforme, da li se primenjuje ono na što se Srbija obavezala, prosto percepcija građana ili učesnika u javnom životu i političkih partija, ali i privrede, bila je nekako drugačija. Ovako sada kada imamo izveštaj, mi tačno možemo da vidimo u kojim se to delovima naša percepcija stvarne promene u našim životima, na terenu, u uslovima poslovanja, u zakonodavstvu događa ili ne događa. I u velikom delu se zaista ono što mi vidimo svakoga dana u našim životima, a to je poenta procesa evropskih integracija i reformi koje se sprovode. Dakle, da, nešto se događa. U zakonodavnoj oblasti mnogo intenzivnije i odatle pozitivne ocene. Dakle, mi usklađujemo naše zakone sa zakonima Evropske unije jednim zadovoljavajućim tempom. Međutim, problem je u nekim oblastima u primeni, u nekim oblastima u kojima i mi svakoga dana vidimo i članice Nacionalnog konventa ukazuju na to, zaista ne ima pomaka i potrebno je sada da vidimo šta je obrazloženje za kašnjenje u reformama ili u primjeni onoga šta je naša obaveza koju smo dobrovoljno prihvatili, na primjer u reformi pravosuđa, na primjer u sprovođenju onih zakona koji omogućavaju slobodu govora, slobodu medija. Vi znate, organizacije civilnog društva godinama na tome insistiraju, insistira i Evropska unija. Dakle, u nekim oblastima smo dobili jako pozitivne ocene, to je na primjer u ekonomiji, dakle ekonomski kriterijumi koji su vrlo striktni, koji se budno prate i intenzivno komuniciraju sa Evropskom unijom, oni su poprilično dali rezultata. Tu barem smo šampioni u regionu, barem, kako se navodi u izveštaju. Da. Postignuti su sjajni rezultati u oblasti javnih finansija, u smanjenju deficita i to negde i građani verovatno i osjećaju u svakodnevnom životu, ne onim tempom kojim bi želeli, ali te su promene evidentne. Politički kriterijumi su nešto drugo. Pomenuli ste vladavinu prava, odnosno reformu pravosuđa kao jedan od problematičnih delova gde nije postignut zadovoljavajući napredak. Da, u okviru političkih kriterijuma sigurno je najvažnije pitanje normalizacije odnosa između Beograda i Prištine, napredak u briselskom dijalogu. To je sigurno prvo i političko pitanje par excellence i uslov, nažalost, svih uslova i poglavlje svih poglavlja. 35 prati taj
napredak. Drugi set pitanja koji je krucijalan za dalje i napredak Srbije na putu evropskih integracija smešten je zapravo u poglavlja 23 i 24. To je vladavina prava i Ustav takođe. Promena Ustava bila je u centru pažnje naše javnosti i u političkom životu vrlo, vrlo prisutna tema. Tako da je to drugi set onako velikih pitanja koja predstavljaju ozbiljan izazov za vladu, ali za čitavo društvo. I naravno, treći set pitanja odnosi se na slobodu govora i slobodu medija. U sklopu ova dva poglavlja su vrlo bitna pitanja koja su i preduslov za napredak u daljim reformama, a to su pitanja borbe protiv korupcije, borbe protiv organizovanog kriminala, dostupnost informacija od javnog značaja, učešće javnosti u kreiranju politika i kontroli, parlamentarna kontrola i tako dalje. Ja bih iskoristila ovu priliku da najavim i plenarnu sednicu Nacionalnog konventa godišnju, koja će biti održana u ponedeljak upravo u prisustvu i predsednice vlade i gospodina Fabricija, kao i troje ministara evropskih integracija, kulture i pravde. I mi ćemo upravo tematski koncipirati ovu sednicu tako da sada detaljno razmotrimo sve ove tri oblasti i da vidimo šta je rekla vlada i kako ona ovo vidi, šta kaže Evropska komisija, ali šta kaže i civilno društvo koje je u neposrednom i svakodnevnom kontaktu sa građanima. Da vidimo da li ono što smo mi preporučivali u prethodnom periodu u dijalogu sa vladom usvojeno, nije usvojeno, zašto, gde su te prepreke, šta su razlozi, na primjer, za odlaganje depolitizacije sudstva. Depolitizacija sudstva se postavlja kao jedan... Šta je razlog za to? Mi bismo voleli da to kao građani znamo. Zbog čega se to odlaže? Zašto sada, ajde, nadamo se, ova verzija ustava koja ide u Venecijansku komisiju je znatno unapređena zahvaljujući i naporu radne grupe konventa za poglavlje 23, na čijem je čelu JUKOM, i naporu brojnih drugih organizacija civilnog društva, da se ukaže vrlo jasno i argumentovano vladi da tako, kako su oni to zamislili, prosto nije način da se stigne do prave podele vlasti, do demokratizacije društva, do depolitizacije sudstva, ali nezavisnog i efikasnog sudstva. Vidimo da postoji neki pomak u skraćenju trajanja sudskih postupaka, međutim, depolitizacija sudstva, upliv izvršne vlasti na sudstvo, na Visoki savet sudstva, na Visoki savet tužilaca, i dalje je upitan, i dalje tu postoje pokušaj da se nekako zadrži ta kontrola, i to je evidentno. Kažete da će se nadati da će Venecijanska komisija sa ovim novim predlogom koji je poslat i koji je nešto izmenjen, da će dati odobrenje i za te ustavne izmene. Da li očekujete da mi u sledećem izveštaju imamo te izmene ustava koje se tiču pravosuđa, a koje će biti i primenjene, gde ćemo imati ono što će Evropska komisija oceniti visokom ocenom? Ja se zaista nadam i optimista sam. Ja mislim da sa ovako jasno iskazanom političkom voljom i takvom većinom u parlamentu prosto nema političkih prepreka da se odlučnije krene u reforme, i to je ono na čemu Nacionalni konvent insistira i civilno društvo uopšte. I u izveštaju Evropske komisije kaže se, na tu činjenicu smo vrlo ponosni mi u Nacionalnom konventu, da bi vlada trebalo više da uvažava preporuke organizacija okupljenih u Nacionalnom konventu. Je taj dijalog i mehanizam konsultacija u kom mi zaista na jedan stručan i argumentovan način pomažemo da naše pregovaračke pozicije, akcioni planovi... A da li vam se čini da je vlada do sada uvažavala? Jeste. U ovom ekonomskom delu jeste, Nacionalni konvent je zadužen u ovoj zemlji za praćenje implementacije programa ekonomskih reformi. U tom programu ekonomskih reformi zapravo je smešteno sve ovo što su pohvaljene, dakle, reforme i uspesi, i mi smo dosta pomogli da taj program bolje izgleda i da zajedno sa Ministarstvom financija i drugim nadležnim institucijama pokušamo da dodatno podstaknemo te reforme. Dakle, reforma poreske uprave je, na primer, dosta pohvaljena i vidi se taj napredak u poslovanju, u odnosu prema poreskim obveznicima. Mislim da je to jedna od stvari u kojoj predstoji još rada, gde je to navedeno i u samom izveštaju. Ali mnogo ulaganja, znate. Ta reforma poreske uprave sa svim tim informacionim
informacionim sistemima koji su neophodni da bi se ubrzale procedure košta. Nama su na raspolaganju predpristupni fondovi Evropske unije i u svemu ovome što mi radimo, mi nismo sami, imamo i tehničku i finansijsku pomoć za svaku od tih reformi kojom se dostiže nekakav standard u bilo kojoj oblasti. Evo sad smo uzeli poresku upravu, ali brojne su, vi imate reforme u policiji, u graničnoj policiji, njeno opremanje i tako dalje, u sprečavanju organizovanog kriminala, u sklopu borbe protiv terorizma i tako dalje. Dakle, prosto to košta. Svaki standard koji se dostiže tako da se bude na nivou zemalja Evropske unije dosta košta i veliki deo dostizanja tih standarda u finansijskom smislu pokriva Evropska unija, a deo i naša zemlja iz budžeta. Veliki je to posao, usklađivanje sa evropskim standardima. Nije reč samo o pukom prenošenju tih zakona u naše zakonodavstvo, nego i u njihovoj primjeni. To je ono što se sada prati i kontroliše. Znamo da je, pominjali ste poresku upravu, javna uprava je također bila jedna od onih koje procenjuje Evropska komisija u svom izveštaju. I negde u strategiji Evropske unije za Zapadni Balkan naveden je jedan pojam zarobljena država, baš kada je reč o javnoj upravi. Ima li tu ikakvih pomaka ili imamo istu procenu i sada u tom izveštaju da javna uprava zapravo nije u onoj funkciji koju bi trebalo da bude, u funkciji napretka, u funkciji građana i privrede? Jeste dosta toga urađeno. Evropska komisija posmatra to napredak na nekoliko nivoa. Dakle, na strateškom i zakonodavnom nivou imamo strategiju reforme javne uprave sa sveakcionim planom. Može da se prati tačno ko je za šta u kom roku zadužen da uradi, da bi javna administracija imala takav kapacitet da može da iznese teret reformi i kasnije prihvati obaveze jednog dana kada Srbija postane članica Evropske unije. Zakoni također nisu loši. Dakle, zakoni su prilično dobri u toj oblasti, međutim, implementacija je tu problem. Dobro je, na primjer, da je organizovana Akademija za javnu upravu na kojoj će se vršiti obuka naših javnih službenika, ali dosta toga mora da se unapredi u primjeni, inače, dobrih propisa pomoću kojih se regrutuju državni službenici. Sada, šta god da tamo piše, ja sam svedok i brojne moje kolege da svakoga dana iz vlade odlaze visoko kvalifikovani ljudi koji govore po nekoliko jezika, koji znaju da upravljaju milionskim projektima i zaduženi su upravo za evropske integracije. Dakle, depolitizacija i profesionalizacija administracije je takođe uslov svih uslova, jer vi možete doneti najbolje moguće zakone ako ih profesionalna administracija, sada ne govorimo o političarima, ako ih profesionalna administracija ne sprovodi kako valja po određenom etičkom i profesionalnom kodeksu, onda je primjena upitna. A primjena je sada ono što se od Srbije u ovoj fazi očekuje. Naša zemlja i Crna Gora najdalje su odmakle u procesu pregovora. Nama je članstvo u Evropskoj uniji najizvesnije do 2025. od svih Koliko država zapadnog Balkana. Koliko je realno da do 2025. evo postanemo članica Evropske unije? Ako pogledamo ovaj napredak koji je ostvaren sada u ovom izveštaju sa ovom procenom, kako vam se čini? Ja mislim da to može. Ja mislim da mi možemo zaključimo pregovore do kraja 2023. ali ne ovim tempom. Dakle, kada bismo 10 puta brže i odlučnije od ovog dana danas krenuli da radimo, ja mislim da to može. Ako se otklone sve političke prepreke ključnim reformama, ovima koje su u poglavlju 23 i 24, onda u drugim poglavljima nema toliko toga što država ne može lako da reši i uradi i što građani sa svoje strane ne priželjkuju. Jer nama puko članstvo u Evropskoj uniji ne treba. Ne treba nam zato što, kao što reče predsjednik Juncker, preti opasnost od povratka od 90-ih ili ratnih okolnosti na Balkan, a niti zbog toga što ne znaju šta će sa nama i kako drugačije da nas umire, nego zbog toga što treba da pokažemo da smo u stanju da od svojih država na Balkanu
Balkanu napravimo zrela demokratska društva, liberalne ekonomije i živimo kao sav normalan svet. Kažete politička volja, rekli ste ima političke volje da se sprovedu reforme, međutim imamo utisak za neke oblasti da postoji priličan otpor da se tu išta promeni i da negde pod tek velikim pritiskom se tu stvari menjaju. Pominjali smo nezavisno sudstvo, depolitizovano sudstvo, znamo kakvi su predlozi bili dati od strane vlade, da je struka jednoglasno ustala protiv toga, rekavši da je to korak unazad. Kada govorimo o slobodi izražavanja i slobodi medije, znamo kakva je danas medijska slika. Danas smo čuli kakvi su pritisci na medije i finansijski pritisci. Svedoci smo toga svakodnevno. Danas smo čuli Jadranku Joksimović koja kaže da je vlada evo spremna da rešava i taj problem i da sloboda medija ne bi trebalo da bude prepreka na tom putu ka Evropskoj uniji. Međutim, ima li političke volje, ako sagledamo ovu sadašnju situaciju, da to bude tako brzo rešeno? Mi govorimo već o 2023. gde mi treba da završimo sve ono sa primenom usvojenog zakonodavstva da bismo 2025. postali članice Evropske unije. Da, dobro je da neko sa tako visokog nivoa kao što je ministarka za evropske integracije pošalje tako jasnu političku poruku da je vlada spremna da na tome radi. I Nacionalni konvent je naša radna grupa koja postoji u konventu već 2 godine za slobodu govora i slobodu medija koje vode građanske inicijative, spremila je set preporuka. Dakle, ako vlada kaže da mi hoćemo, evo mi smo spremni da im kažemo kako. Jer se opasnost po slobodu govora i slobodu medija i prepreke za ostvarenje te slobode ne nalaze samo u poglavlju 23 osnovnih prava i sloboda, niti samo u poglavlju 10 informacijono društvo i mediji. Nalaze se i u poglavljima koji se tiču ekonomije, koji se tiču konkurentnosti, koji se tiču i advertisinga i reklama i načina na koji se mediji finansiraju, i mi smo sve to spakovali u jedan takozvani izveštaj u senci. Očekujemo ministra kulture da se obrati Nacionalnom konventu i iskaže jasnu političku volju, eto i on kao resorni ministar, da će dozvoliti upliv javnosti u izradu nove medijske strategije, kao i da će biti spreman i on sa svoje strane da kao Ministarstvo pravde čuje i uvaži ono što struka i profesionalna udruženja u ovoj oblasti imaju da kaže. Do sada te volje nije baš bilo, naravno što kada reč o medijskoj strategiji, znate da su sva udruženja novinarska izašla iz te diskusije, da je taj odnos bio prilično problematičan, ali verujete li da će ovoga puta taj predlog vaš i program zaživeti? Ja verujem, nama je polazilo za rukom da zaista iskomuniciramo sa vladom jako dobre stvari. Pomenula sam Ministarstvo financija, evo sad i Ministarstvo pravde. Na kraju krajeva dosta smo unapredili akcioni plan za poglavlje 24 svojevremeno, kad je to poglavlje trebalo da se otvori. Sprečili smo onu uredbu koju je pokušalo da lansira Ministarstvo odbrane o naučnim istraživanjima i uplivu vojske u odluke o tome koja će se naučna istraživanja vršiti. Tako da niz tih sitnih uspeha koji su doveli do nekih pomaka u društvu nas ohrabruju sada da nastavimo da to preporučujemo. Što se slobode medija tiče, meni se čini da vlada naravno okleva. Ja verujem da svaka vlada okleva na svetu da te slobode u bilo kojoj oblasti dobrovoljno deli. Ali ako se dovoljno dobro artikuliše stav struke i ako iza toga stane čitavo društvo kao za realnom potrebom i pravom da budemo informisani pravovremeno i na adekvatan način u skladu sa svim onim što su benefiti 21. veka, ja verujem da će tu doći do nekakvih pomaka. Naravno da će vlada pokušavati da zadrži kontrolu i nad sudstvom i nad medijima i nad svim sferama društva. To je prirodna težnja moći svake vlasti, to zna svaki politikolog, ali je sa druge strane i civilni sektor i druge tekovine civilizacijske koje u demokratskim društvima obezbeđuju takozvani check and balance, znači proveru i nekakvu ravnotežu u društvu koja obezbeđuje jednu stabilnost u kojoj svi možemo da se razvijamo na pravi način i na pravi način na kraju krajeva doprinosimo razvoju društva i dobrobiti čitave države. Na kraju moram da vas pitam još jednu stvar. Konstatovano je da postoji izvestan napredak kada je reč o radu Narodne skupštine kao mesto koje treba da bude mesto dijaloga vlasti i opozicije, gde treba da se čuje i glas opozicije. Mi znamo šta se sada događa u Narodnoj skupštini i sad nam se čini da to što se konstatuje u izveštaju nikako ne možemo i sami da konstatujemo na osnovu onoga što gledamo svakodnevno u Skupštini. Vidimo i danas šta se dogodilo.
da se hrvatska delegacija povukla zbog uvredljivih opaski Srpske radikalne stranke. Znamo da vladajuća koalicija podnosi na stotine amandmana kako bi sprečila opoziciju da se njen glas čuje. Kako to da spojimo te dve stvari, tu procenu i ono što se zaista događa? Meni to izgleda, nažalost, kao povratak u neko predpolitičko doba. To je jedna od stvari koje su sigurno nazadovale, iako to tako ne piše u izveštaju Evropske komisije. Parlamentarni život u ovoj zemlji zaista ne služi na čast nikome od nas, naročito ne našim predstavnicima koji su direktno i neposredno izabrani da nas tamo predstavljaju. Čast izuzecima zaista, ali ovi incidenti ništa dobro o političkoj kulturi u Srbiji ne govore i mislim da to jednoj zemlji koja ima više od 200 godina državnosti nikako ne služi na čast. To sada liči na neke entitete koji se tek bore za državnost, takav parlamentarni život, samo fali suzavac unutra i fizički obračuni, a sve ostalo je zaista situacija koja liči na predpolitičko doba i svi smo dužni da to osudimo nedvosmisleno i bar jednako agresivno kao što izgleda pokušaj tih retrogradnih desničarskih političkih snaga da nas u predpolitičko društvo vrate. Hvala vam na ovom razgovoru. Nataša Dragojlović iz Nacionalnog konventa bila je gošća teme dana u Danu uživo. Vi ostanite uz nas.